Gospodine Ćiriću, 6. novembra u Pirotu dolazi profesionalni folklorni ansambl Kolo. Ajmo da najavimo koncert i da kažemo šta to mogu Piroćanci da očekuju do kraja ove godine. Kao što ste rekli, dolazi Kolo. Naši sugrađani znaju da je nacionalni ansambl Kolo dolazio pre par godina, više puta je bio u Pirotu. Nismo imali sreće da prethodnih, kažem, par godina dođu kod nas. Evo sad se ukazala ta prilika, tako da pozivamo sve Piroćance da 6. novembra u 19 sati dođu u sali Doma kulture i da pogledaju taj naš najbolji ansambl, svakako. Mislim da će naši Piroćanci svakako imati mogućnost da vide sve ono što narodna igra srpska pruža, tako da pozivam sve neka dođu, cena ulaznice je 300 dinara, početak od 19 sati, ko zna kad ćemo naredni put imati priliku da vidimo Kolo, tako da kažem još jednom, pozivam sve Piroćance neka dođu da zajedno uživamo u igri i naravno narodnim nošnjama. Do kraja godine? A do kraja godine, naravno, sve ono što je bilo i prethodnih godina, to pre svega mislim na one završne koncerte kako folklornog ansambla, hora, sekcije Doma kulture će takođe imati svoje učešće u tim završnim koncertima, koncerti klasične muzike, za sada i bioskop ide onako kako bi trebalo da bude i kako smo naučili naše sugrađane. Organizacija nove godine se bliži, tako da ćemo i tu da tek treba se raspiše javna nabavka, da se sve to završi i u svakom slučaju dočekat ćemo novu godinu kao i prethodne godine uz vatromet, neku od grupa, vidjet ćemo koja će grupa biti u pitanju i verujem da ćemo ovako raspoložni ući u novu godinu i naravno tamo od nove godine krećemo kao i do sada.